I evo nas, poštovani gledalci, u nastavku Mozaika ja nisam bila sigurna da će moj gost sedeti danas pored meni, zato ga nisam najavila kao što to uobičajeno radimo kada najavljujemo Mozaik u onim jutarnjim satima kad krećemo, ali na moju veliku radost Goran Stojković je uspeo da dođe i ja mu pre svega želim dobar dan i dobrodošlicu srdačnu jer je prvi put sa nama ovde na televiziji Ćuprija. Dobar dan, hvala vam na dobrodošlici i iskren pozdrav za vaše gledalce. Evo, Gorane, odnosno, da kažem našim gledocima o čemu se radi. Aeroklub Ćuprija nije napunio ni godinu dana, a već može da se pohvali medaljama i peharima. Pa bih ja da krenemo od toga. Kada je osnovan aeroklub u nekom ponovljenom, vi kažete da je bilo 29. 37. ali, nažalost, nije dugo godina radio. Ajmo tu priču za početak. Aeroklub Ćuprija je osnovan prošle godine, odnosno 23. oktobra. I, eto, skupili smo se, malo razmislili šta je kako i našli zajedničku ideju da to osnovimo. Aeroklub Ćuprija nosi ime grada i na tu odluku smo ponosni jer je i opozicija i pozicija glasala jednoglasno. Jedina odluka koja je u opštini donešena je bila baš za osnivanje Aerokluba Ćuprija. Je li to značilo samo da su se složili ili su nešto i pomogli u... Znate kako, za sada još nemamo nijednu pomoć, ali imamo neke obećanja, prvenstveno na obezbeđenju prostora za naš aerodrom, koji planiramo da izgradimo svojim sopstvenim sredstvima, bez, da kažem, nekog troška za grad, i tražimo neke, u pregovori smo šta, kako, šta je najbolje oko obezbeđenja zemljišta, jer to je prvenstveno problem, jer za dobar aerodrom je bitna i površina od nekih 15 hektara, jer što je pista duža, više smo vidljivi iz sveta. Više mogu letelice da slete i to je veoma bitno za sada. Za sada je to. 14. septembra na Pančevačkoj utvi je organizovano državno prvenstvo ultralakih letelica. To je u stvari nešto gde ste vi i vaš sin postigli, možda i drugi, vi ćete sada kažete ko je sve učestvovao na tom takmičenju i koliko je uopšte tamo ekipa bilo prijavljena. Pa da, u prvoj godini postojanja veliki uspeh, kako za nas lično, tako i za aeroklub, tako u celini i za grad. Državno prvenstvo ultralakih letelica je održano u Pančevu, kako ste rekli, i mi smo tu učestvovali sa 6 takmičara, naša 2 takmičara iz Ćuprije i 4 takmičara prijatelja iz drugih gradova. Veliki uspeh je našeg najmlađeg takmičara, ujedno i najmlađeg takmičara na prvenstvu, Miloša Stojkovića, koji je svoje prvo mesto u ukupnom plasmanu motornih zmajeva. Bilo je u takmičenju motornih zmajeva, bilo je 16 ekipa, a u ultralakih aviona 8 ekipa. Princip bodovanja je tako što postoje dve discipline, sletanje na cilj sa motorom i bez motora. I kažem, evo, uspeh je veliki, tim pre što, kažem, klub nema ni punu godinu dana, a od nabavke naše letelice nije prošlo ni 6 meseci, uspeh je... Evo, mi smo uspeli da izvučemo neke slike. To su šta? Šta gledamo? Neke letelice? Upravo gledamo baš motorni zmaj našeg kluba, koji je učestvovao, baš Miloš, ja mislim da je bio tu na sletanju. To je u principu, evo vidimo i ovdje je letelicu naših komši iz Jagodine, Cakana, akrobatski avion, motorni zmaj ponovo. Znači, kako je princip takmičenja? Postoje 5 polja od po 2 metara i precizno sletanje na cilj. Znači, prave se po 3 leta, 3 letra sa motorom i 3 letra sa 300 metara na relant, odnosno bez gasa. Uslovi nisu bili dobri, izuzetno jak vetar i bilo je na granici, da kažem, regularnosti, jer je baš jak vetar i to ne... Pošto spadaju kao ultralake letelice, veoma im smeta jak vetar i to. Kažem, ukupno plasmanu Miloš je svoje prvo mesto, drugi članovi su također dobro prošli, Stojković Vladimir je u disciplini sletanja bez motora bio treći. Onda imamo takmičara u avionima, koji je osvojio pojedinačno 2 bronzane medalje i ukupno plasmano je osvojio srebrnu. I po prvi put u srpskoj avijaciji u takmičenju novog tipa letelica, to je žirokopter, neki prelaz između helikoptera i lakih letelica, Boško Todorović, naš instruktor i naš takmičar, je osvojio prvo mesto. Čiji je ovo let?
Ovo je let Galeba G4 sa lističeg jarka Akro grupa, koja je bila da upotpuni manifestaciju. Dodjela medalja, naš član Stojković Vladimir, koji je isto osvojio, rekao sam, treće mjesto, ukupan plasman Milošev i dodjela pehara. Gospodin Branko Bijelić u takmičenju aviona, dve bronzane i srebrna medalja. Miloš ima bronzanu i zlatnu medalju. Ja mislim da ćemo vidjeti Boško Todorović, takmičar u žirokopterima, i vidjet ćemo uku sve nas, evo, to je cijela ekipa Aerokluba Ćuprija koja je bila na takmičenju u Pančevu. To je ekipa za svaku pohvalu. Pa za svaku pohvalu, ja kažem, lepo je čuti za naš grad i malo izvan ovih prostora, velika stvar, pogotovo što Ćuprija nema tu tradiciju takmičenja u vazduhoplovnim sportovima. E sad, ja sam vas pitala, onako ne znajući, mislila sam kad postoji aeroklub, onda verovatno sve drugo funkcioniše kako treba, međutim, naravno da je taj aerodrom veliki problem, i pitala sam vas koliko članova klub broji, vi kažete da još ne možete sa članstvom da radite, ali tako, nadate se od nove godine, u stvari kad rešite pitanje aerodroma. Iskreno da vam kažem, samo osnivanje aerokluba je izazvalo veliko interesovanje. U par mjeseci postojanja mi smo sticajem okolnosti prinuđeni da budemo locirani na aerodromu u Paraćinu. Toliko je velikog interesovanja bilo, jer relativno je ovo novo za ovaj kraj. Drugo, sama, da kažem, cena nekog tog letenja nije toliko puno i može svako sebi da priušti, da seti taj doživljaj letiti u vazduhu, biti slobodan kao ptica. Rad sa članstvom nije planirano ovoj godini, nažalost, mada imamo puno zahteva, ali to ostaje da vidimo za iduću godinu, kad budemo rešili nešto konkretno oko aerodroma, znali da li će biti ili neće ili kako će. Kako su vaše očekivanja? Kako je raspoloženje lokalne samouprave? Možete da procenite? Pa iskreno da budem, nisam išao na neki problem ili neko nerazumevanje. Problem je što jednostavno je puno stvari nerešenih preduslova da bi mogli da mi izađu u susret. Tako da tražimo, sad trenutno tražimo najbolju soluciju da bi to priveli kraju, i nadam se da ćemo iduće godine praviti jedan lep aeromiting kod nas, gde će biti puno letelica, gde će ljudi vidjeti šta je to u stvari, i da počnemo da živimo, da kažem, nekim životom kao svako normalno sportsko društvo, sa članovima, sa obukama, jer prvenstveno mi je plan dva segmenta da pokrijem. Pokrijem rad sa članstvom, odnosno taj takmičarski deo, i rad sa školskom decom. To je, postoji plan aviomodelarstva i svega toga, gde bih uključio i lokalnu samoupravu, odnosno naše škole sa naše teritorije. Formirali bi neku sekciju, naravno, i tako da, jer postoji puno takmičenja gde deca počinju stiču ljubav prema vazduhoplovstvu od tih najranijih koraka, a pravo da vam kažem, i sama edukacija dece je veoma bitna u svemu tome. Da ih sklonimo sa ulica, da ih s nečim zanimamo, da bi imali kvalitetne naraštaje za budućnost. Evo, vi ste svog sina vrlo rano animirali za ovu vrstu sporta. Gde ste vi u stvari bili aktivni dok niste osnovali ovaj klub? Isto u Paraćinu ili tako? Ne. U drugim vrstima, ne? Ja sam interesan za tu vrstu letenja već par godina, i obuku sam završio u Zemun Polju na aerodromu 13. maj prošle godine. Kako sam ja počeo sa obukom, tako se i sin uključio polako sa mnom, i iskreno da budem, na moju veliku radost, sin mi je sustigao i prestigao i pobedio, ali na mlađima sve to ostaje, tako da moja radost je neizmjerna, verujte. A šta je što niste doveli njega? Doći će, bio je dogovor da kad radimo neku emisiju, doći će, pošto ima sad trenutno predavanja, on je već nastavio i školovanje malo zbiljnije, i tako da već je na školovanju, kada budemo dogovorili neko gostovanje, doći će. Evo, Gorane, neka ovo za gostovanje u Mozaiku bude dovoljno. Stoji dogovor između nas, ja ću to da kažem i gledalcima, onog trenutka kada dobijete aerodrom, kada dobijete tu površinu koja je potrebna da postoji aeroklub sa članstvom u Ćupriji, mi ćemo da radimo jednu emisiju, pa ćemo onda i širu publiku da upoznamo sa i tim letelicama i sa svima vama koji ste u toj priči. Hvala vam na pozivu, ovo mnogo znači i na populizaciju ovog vrsta letenja, odnosno samog aerokluba. Mi imamo aktivan dosta Facebook profil Aeroklub, imamo se nekih par hiljada fotografija, aktivan je sajt, tako da ljudi, ako ih nešto interesuju,
slobodno mogu da se obrate nama. Svakom ćemo izaći u susret, doći vidjeti, provozati ih, zašto da ne, tako da s ovim putem pozivam sve zainteresovane da nas posete. Za sada, kažem, malo neobičan aeroklub Ćuprija na aerodromu Paraćina, ali nadamo se da bude. Situacija je takva sada, nadamo se da će vrlo brzo sve to da se promeni, jer zaista ja sam oduševljena ovim podatkom da niste napunili ni godinu dana, već ste doneli ovde ove pehare i ove medalje, što znači da postoji kapacitet u tom klubu i da to svakako treba da se ispoštuje i da se nagradi. Hvala i vama na pozivu, doviđenja.